ćete se složiti sa mnom da je u ljudskoj prirodi da se čovek uvek vraća gde mu je lepo, gde je posebna energija, a pre svega gde može kvalitetno da se edukuje. Zato smo mi danas na jednom posebnom mestu, dobro poznata ulica Vojvode Stepe 210, ambulanta Nomovet i naša draga doktorka Ljubica Čerović. Hajde da vidimo kako izgleda ti... pošto nije neophodno. Ja? U pitanju je trava koja kreće da raste od ranog proleća, znači zove se popino prase. To je inače kao lažni ječam, tako ga zovu u narodu. Trava izgleda onako kao pšenica i, nažalost, obično kada psi idu travom, šetaju se ili se valjaju ili se igraju, zna da ostane na dlaci. I pošto dosta to smeta našim pacijentima, počinju da ližu, naročito ukoliko se nalazi u regiji genitalija, onda između prstiju na nogama, onda čak u blizini očiju. Znači, znaju šapom da jednostavno pokušavaju da skinu travu i pošto je ona onako oštra, završava čak i sa unutrašnje strane konjuktive, čak i u očima. Pošto im je jezik onako malo grublji nego naš, bukvalno onako malo kao fina šmirgla, ližući šapu, znači on ga pravolinijski pokreće i, nažalost, ta trava završava u šapi. I, naravno, izaziva infekciju, velike probleme, čak zna da migrira sa tog mesta po celoj nozi, pa čak i po celom telu, mislim, imamo raznorazne komplikacije. Ali, hvala Bogu, ovde kod nas mi krećemo sa adekvatnim lečenjem od početka i nismo imali za sada komplikacije, ali smo imali prilike da vidimo komplikacije iz raznih drugih, recimo, ambulanti koji završavaju sa pacijentima koji dolaze onda, nažalost, kod nas. Tako da jako treba ozbiljno pristupiti tom problemu ili samo izađe na isti otvor, to jest ne izađe nego ga mi izvučemo sa adekvatnim instrumentima, vidjet ćete, i onda, što se kaže, obično sve završava sa srećnim krajem. A neverovatno je kako zvuči bezazleno i bezopasno jer je to jedna vrsta trave, a možda dovede do velike komplikacije. Pa znate kako, veliki problem što ta biljka počinje da raste na proleće, znači kada krene prvo košenje trave, znači to niko ne skuplja, trava se masovno kosi po celom gradu, to ostaje tako razbacano, nažalost se skuplja tek posle par dana i onda za to vreme ta trava se osuši i dobija oblik bukvalno igle, mislim, i zato i pravi takve probleme. Samo da vas pitam, mi kao vlasnici pasa ništa preventivno nešto ne možemo da uradimo da to sprečimo, prosto može da se desi i ne mora? Možete da uradite, međutim, problem je, recimo, vlasnici pasa koji imaju kratkodlake pse, njima je lakše, oni će odmah da primete popino prase i da ga sklone sa psa, međutim, kod dugodlakih pasa, kod srednje dugačke dlake, svilenkaste dlake, znači, postoji mogućnost da popino prase bude na dlaci da ne primetite. Naravno da je preporučljivo kada pas dođe kući da pregledate, naročito uši, često je pojava da uđe popino prase u uši, pa čak smo nalazili po nekoliko popinih prasića u jednom uvetu. Znači, može da se desi da probije bubnu opnu, mogu da se dese velike komplikacije. Znači, dođete kući, pregledate psa sa svih strana, znači, pogledate oči, ukoliko uđe u oči, mislim, ono mora da pokaže, pas mora da pokaže simptome, zato što je to vrlo bolno, vama uđe mrvica neka u oko, pa vam smeta, a ne popino prase koje nije ni toliko malo, jel? Tako da onda odmah se obratite veterinaru ako vidite da pas žmirka, pogledate malo i usnu, znači zadignete usnu, pogledate malo oko zuba, može i tu da se nađe, pregledate psa između šapa, prste,
i na taj način možete da umanjite rizik od ulaska popilnog krase. To nama oduzime jedan minut nakon dolaska? Pa, mislim, može da bude 50 minuta, ali je, mislim, ali jako... koja je jako dosadna u narodu poznata kao popino prase i ona će u neko, da kažemo, toplije vrijeme kad krene da se kose ove trave, da se sređuju parkovi, taj osušeno popino prase pravi veliki problem kućnim ljubimcima. I nama veterinarima. Zašto? Zato što on kada uđe uglavnom u neki dio između šapica ili kad uđe, kažemo, u ovo, ajde kad uđe u vaše nekako još dobro, trese glavom, pokazuje simptome, izvadite ga, imate specijalne krokodilke, mi to zovemo klješta sa otoskopom, i izvadimo i rešimo problem. Naravno, ako to dugo ne traje, neka zna popino prase da probije bubnu opnu, pode dalje, ali nećemo pričati o komplikacijama raznih bolesti. Ali kada uđe u šapu, u kožu, kad je dugodlaki pas, pa vlasnik to ne primeti na vrijeme, pas se češe vamo tamo, i onda kad dođe, on je ušao. A ta popino prase, ono zna da putuje pod kožom i kroz mišići do 20-30 cm, da uđe na jednom mjestu, da izađe na drugom mjestu, pa onda sondama da se traži, pa ne može uvijek da se nađe, pa onda mora da držimo otvorenu ranu da bi se to popino dosadno prase samo izbacile. Organizam nikad neće ranu da zatvori dok imate strano telo. To treba svi da znaju. I mi veterinari znamo. Znači, kad smo rešili popino prase, rana se zatvori, zasuši, bude u redu. Ako i dalje flisuje, znači, organizam izbacuje, bori se, ostalo je ili deo popinog praseta, a mi u praksi znamo da izvučemo po 2-3 popina praseta iz istog kanala. Tako da, vodite račun o tim prasićima, popinim prasićima, zato što možemo doneti dosta neprijatnosti vašem psu i nama kao veterinarima, da su nekad vezane ruke, pa mora više puta psa čak da damo anesteziju, da opijamo, da bi to popino prase našli, naročito kad ih ima mnogo. Znači, zaštitite vaše kućne ljubimce, nemojte ga voditi po parkovima gdje je ošišana, nije sklonjena trava, a suva je, da imate dosta popinih prasića. Ili kad se vratite iz šetnje, gledajte da uklonite to. Znači, slobodno, iščekajte, pregledajte. Na vrijeme, on neće odmah da probije kožu tako brzo, ali može da se zabode,
da bude tu i polako, treba mu vreme. Znači, samo je na vama, jedan odgovornost, da kažemo, vlasnika, kućnog ljubimca, prema svom kućnog ljubimcu koga voli, i jedno, da kažemo, evo, naše ove savjetovanje koje, mislim, jako korisno i praktično, vi ćete imati sve u redu sa vašim kućnim ljubimcem. Evo, za danas smo završili sa Leom. Znači, on je dobro. Noga nije pod infekcijom. Postoji lokalna infekcija gde je ušlo popino prase. Znači, to je bolja varijanta. Tako da još smo protiv hirurgije. Znači, ne bi se upuštali u hiruški zahvat, jer pitanje je kada bi sad odradili hiruški zahvat, da li bi ga našli. Tako da moramo da budemo strpljivi. Znači, mora da se ispira i dalje da se traži. Nećemo svaki dan ispirati. Doći ćete u ponedeljak, pa ćemo odviti šapu, videti kako ona izgleda i onda ćemo dalje ispirati i videti ukoliko, ako je inficirano i ako postoji ta lokalna promjena ili neka druga fistula, onda ćemo znati pouzdano, znači dobra bi bila varijanta da se pojavi druga fistula, zato što ćemo onda znati pouzdano da se tu negde nalazi gde se otvori druga fistula. Njemu za sad to nije bolno, šapa je previjena, znači da on to ne bi dirao, da ne bi lizao. Jako je bitno kod popinog praseta da ne liže, zato se stavlja pod zavoj da ga ne bi terao dalje. Znači da ga držimo tu opkoljenog, znači mi smo objavili rat popinom prasetu i sada znači moramo da budemo uporni. Znači opkolili smo ga sa svih strana i čekamo da se pojavi. Jel vam jasno sada? Bićemo jači i uspećemo sigurno. Znači, nećemo mu davati injekcije više antibiotika, dobijat će na usta da vam smanjimo troškove, ali je bitno da dolazite i da pratimo i da ispiramo. Teško da postoji vlasnik psa koji nije upoznat sa biljkom koja nosi narodno ime – popino prase. Popino prase je zapravo klas trave koja je vrlo rasprostranjena po gradskim travnjacima. Zbog slabijeg održavanja zelenih površina i neredovnog košenja trave iz sezone u sezonu, ima ih sve više. Najveći problem je što ova naizgled beznačajna biljka može da izazove ozbiljne zdravstvene probleme kod psa. Dešava se ponekad da vlasnik tokom šetnje primeti da pas zacvili, počne da trese glavom ili je krivi na jednu stranu. To obično znači da je popino prase upalo u uho psa. Vrlo lako, međutim, može da se dogodi da se ovi simptomi ne pojave u toku šetnje, već nekoliko sati kasnije. Kad pas iznenada, bez vidljivog razloga, u kući počne da cvili i pokazuje navedene simptome. Ovakve pojave neiskusni vlasnici ponekad netačno objašnjavaju ujedom insekta. Pas može da reaguje dramatično, pri čemu njegovo ponašanje ima sve spoljne odlike epileptičnog napada. Neretko se događa da se simptomi primire, da bi se nekoliko sati kasnije ponovili istim intenzitetom. Za tačnu i sigurnu dijagnozu neophodno je psa odvesti kod veterinara. U zavisnosti u kom se organu ili organskom sistemu problem manifestuje, veterinar će izvršiti potrebne preglede. Neretko, da bi se dijagnoza tačno postavila i da bi se izbjeglo nanošenje bola psu, pas se sedira i uvodi u totalnu anesteziju. Na naročito osetljivim organima, kao što je oko, pregled, a potom i odstranjivanje popinog praseta gotovo bez izuzetka obavlja se u anesteziji. Za otkrivanje i vađenje uljeza iz uha i nosa potrebni su odgovarajući instrumenti i stručna tehnika, jer nestručni rad može da izazove ozbiljne i trajne posledice, poput probijanja bubnih opni ljubimca. Popino prase, zahvaljujući svojoj strukturi, se može lako zakačiti na dlaku ili kožu psa. Popino prase se najčešće zakači na neku od sledećih regija. Šape, kožu, usnu duplju, genitalne organe, uši, oči. Ukoliko se popino prase zakači za krzno, vlasnici pasa je mogu lako ukloniti ukoliko ga odmah primete. Savetujemo da popino prase odmah uklonite sa krzna psa i tako rešite potencijalne komplikacije. U slučaju da se popino prase već nalazi zabodeno u šapi, nosnoj duplji, uhu psa ili drugoj nepristupačnoj regiji, savjetujemo da uklanjanje prepustite veterinaru. Ozbiljne komplikacije mogu da nastanu ukoliko popino prase uđe u oči ili uši vašeg psa, ili ukoliko pas pojede ovu biljku. U tom slučaju je neophodna intervencija veterinara, koji će pažljivo ukloniti popino prase, proceniti komplikacije i primijeniti dalju terapiju, ukoliko je potrebna.
Postoje slučajevi u kojima je ova biljka uzrok ozbiljnih problema u kojima je neizbežna hitna hirurška intervencija. To su situacije u kojima popino prase može oštetiti organe digestivnog sistema nakon što pas pojede biljku ili oštećenja respiratornog sistema pluća ukoliko dospe u respiratorni sistem kroz nosnu šupljinu psa. Ukoliko se ovo desi, obavezno se hitro obratite vašem veterinaru. Danas nam je dan za povreda šape. Onda smo imali popino prase, a ovo je najverovatnije, nemamo, vlasnik nije detektovao kako se pas povredio. Jasno. Znači, pas je u šumi trčao, došla je sa krvavim tragovima. Vodite svog psa kod veterinara radi čišćenja od glista i vakcinisanja. Vaš veterinar će redovno proveravati zdravlje vašeg psa kako bi se uverio da je u dobrom stanju, pa će proveriti i da li nešto ukazuje na postojanje nekog problema. Međutim, takođe može biti korisno da kod kuće pokrenete sopstveni pregled zdravlja psa. Na taj način, ako primetite bilo šta neobično, možete posetiti veterinara što je pre moguće. Pazite na zdravlje i opšte raspoloženje psa. Svaki deo tela, od nosa do repa, može pomoći vašem psu da izrazi emocije, raspoloženja i želje. Razumevajući ovaj pseći jezik, od samog početka možete izgraditi čvrstu vezu sa svojim psom i bolje protumačiti sve što vam govori. Znači, fiziološki rastvor...
sanacijom ili regeneracijom. Manje rane vlasnik sam može da sanira, a kod većih rana je obavezna veterinarska intervencija, posebno ako dosta krvare. Što se tiče same obrade, neophodno je ranu isprati, očistiti rubove rane i staviti antibiotski prašak ili sprej. Iako je moguće ranu zaštititi. Sve rane su više ili manje inficirane, tako da ako se rana zapusti, može da dođe do komplikacija u vidu naknadne bakterijske infekcije, što prouzrokuje usporeno i otežano zarastanje. U svakom slučaju, najbolje je da, ukoliko ste u mogućnosti svog savršenog ljubimca, odvedete na veterinarski pregled, kako bi se na osnovu njega odredio stepen oštećenja tkiva i sprovela adekvatna terapija. Kada naši psi pate, patimo i mi, pa ćemo uraditi sve kako bismo što pre saznali šta ih muči. Thank you.